Evo, polako se približavam prodajima koje hoću danas da istražim. U pitanju su dva legendarna novosadska broda, Ledolomci, Čakor i Vučo, koji su trenutno u jako lošem stanju, pa idem da vidim šta je ostalo od njih. Evo, krenut ću polako, se spuštam tu dole, da vidim kako to izgleda. Da li može da se hoda po ovome? To je možda voda. Najbaš da upadne sa svime ovime. Ali to je odlično. Vrhunski. Zato je ovaj krenuo da tone, zato što je tu neki sprudić. Opa. Laganica. Opa. Evo ga. Ovo je Vučevo. Evo tavla kada je. Tavla gde je brod. Brodogradilište koje ga je izgradilo. 1968. je brod napravljen. To je bio dobar, ali sad se raspada. Sam malo da istražim, da vidim šta ima ovde. A paučina opet. Vrhunski. To me raduje mnogo. Ovo je neka prednja kabina. Ne znam nije šta je bilo. Ali evo kako izgleda. Brodski dnevnik. Gde je se plovio? Šta su prenosili? Oblik povorki, težina. Sve se sjebalo. Šta je? Gomila elektroda neki. Jo. Ko zna kako su, možda su neki specijalni. Koje kakve novine razbacali, piju. Evo ga. Klasično se, klasično za brodove. Pornografija na svim brodovima. Ovo je mi bila kuhinja. Još uvek je tu rastureno ovako sve. Kuhinja. Ostava. Vidi, ostava, ima tu neka. Aha, ovdje ne znam šta je ovo. Frižider neka. Brodski friži. Cool. Provarim s ove strane koga ima. Nema. Ova paučina mi to me najviše raduje kad vidim na ovakve. Znači da niko nije prolazio ovde skoro. Evo mašinsko odeljenje. Kako izgledaju motori. Ogromni motori. Veći deo je isečeno. Sve su sekli. Ali i dalje izgleda dobro. Lampe ogromne. Opa. Još se sve osjeti na naftu kako smrdi. Mogu misliti koja je buka bila ovdje. Šta je to što je sjebano? Mora se tu sići dole. Da vidim. A je sve od nafte. Ovim brodovima je sve od nafte. Ne bi sad tu da je.
roknem, može bude klizao. Moje mračno je ovdje, ne znam koliko je duboko ovo, ali ovaj, motori su ogromni. S ovim nekim manometrima, kako ovdje gleda. Moram da pređem ovdje da vidim šta je ovo. Juju, vidio je neki mali lavabo ovdje. A i klizao je dosta. Moram paziti. Jako je dobro biti u ovom brodu ovako. Ako ću malo da podijem. Idem nazad. Klizi se. Mater. Vrhunski izgledao. I još ovako. Jako je ovdje. Ne znam ovdje da pipam ništa. Stoji se. Ovo je bilo mašinsko. Mašinsko deljenje gdje... Ha, kako izgleda. Prilično je veliko, dva ogromna motora. Koja su lomila led. Ovo je jadnik. Se nakrivio ovaj čamac i ovdje isto sjedno. No, dalje vidimo kako izgleda ovdje. Evo neki baterije, akumulatori. Puno palkovih mreža. To vidim. Da nafta ističe iz ovog broja. Baš nekog briga. Ovdje isto bila neka kabinica za neku posadu. Još je dosta očuvano. Ovdje isto neki rezervoar. Ništa, isto neka postoje s ovim trulim dušicima, odvratni. Evo se tu. Kante. Gdje ima šta je ovo ovdje? WC-i. Magazin za veš, nema veša, ali ovo, diktunzi, prozor. Ovdje je bilo kupatilo neko, sa tuševima, vjerovatno. E, uđemo unutra, da vidimo. Ovo je to mašinsko odjeljenje. Dobro. Ovdje će mi trebati lampu. Sad imamo, stavio sam lampe, idem dole u palu. Cipele stavio.
kupatima. Malo rašljim joj smak. To je maksimalno rašljim. Evo, spuštam se dole. Sad ćemo vidjeti. Evo jedna soba koja izgleda prilično zanimljiva. Tu su neki kišobre i neka sranja. Stavite ove. Neće mi se zatvore slučajno vrata, ali ne znam, ne mogu ti izađu možda. To tako nešto. Prođu, provjerim da li tu nekog je. Brodski prostori. Malo se smrdi onako, dosta je zagušljio. Zašto su zatvorili svoje? Evo, ova prostorija. I ova. Tu mogu da se izađe gore. Ništa. Idem tamo. Tu je bio deo za posled u doma. A neki prekidači, ono. Ludilo. Isti deo za posled. Neki planovi, ono. Stari mašinski crteži. Neki deo broda. Ej, jao, mislim se to sad vidio tačno. Šta je to? Brodski dnevnici. Nema ništa ovaj. Ali izgleda dobro. Još okno nemačko, ovo nešto. Old school. Crteži, šta je ovo? Ovi crteži su mi jako dobri. Evo ga, deo broda. Nacrti broda. Nacrt. Opet se, ovo jako svetlo. Gdje se? To je trup, ono. Neki... Skoro zanimljivo. Sada se osjećam kao da sam u nekom tehničkom muzeju gde su eksponati malo razvaljeni, ali imam priliku da vidim ono što odavno niko nije gledao. Jako dobro. Evo. Mislim, ovo je jako dobro, ovo mi se baš sviđa. Ja sam kući, to će propasti. Da li je ovo čakor ili vučevo? Ali su crteži jako dobro. A ima ih tu koliko hoćeš, cijela dokumentacija. Baš sjajno. Definitivno treba spasiti. Ne potane se broje. Ovo i na mađarskom nešto. Vrhunski planet u Mađarsku. Ovo sam htio, vidim kako izgleda. Ovdje je voda već jako blizu. Samo što nije potonulo.
u kabinu da vidim kako izgleda. Ovo se sad zeznu. Malo se pokusio nogu, ali nema je. Glavna kabina sa kormilom. Ovo možda se opreti. I sa desne strane potonuli brat. Evo, nalazim se gore, na krovu sam sada. Mislim, nije krov, nego kao gornja platforma. Kako izgledaju burići. Evo ga, čakor, potonu. A učeo se još drži. Čakor. Prilično je sjeban, aj sad da uđem na njega. Evo kako izgledalo, kao neko upustvo za pruženje pomoći. Ako neko dobije strujni udar. I ovde isto postoje neki dnevnici plovidbe. Ne znam ja šta sve. Brodski dnevnici, čakor. Evo ga. Oj, oj. Da vidim, to mašinsko udeljenje me najviše zanima. Udario sam glavu u ovo sranje. Šlem treba da nosim, čovjek. Ja se tu zajebam. Oj, ulaz u mašinsko odeljenje. Kafe niže, evo se. Ja se osjeti smrad neki. Ovde dole. Ovdje dole je već sve poplavljeno. Jebate, sad kad mi tu nešto izađe. Evo ga. Ovdje više ne može da se ide, da se uđe kao onaj brod. Ili sve voda ovdje. A šteta. Šteta što je ovaj potopljen. Mogu se još spasiti, ali ja, kako izgleda. Sve je pod vodom, ovo je voda, ali i nafta ne. Ja, završio sam se istraživanjem čakora i vučeva. Pa ono, ovaj čakor je već umro. Još malo, pa neće biti više ovde, a vučeva se još drži, ali ne znam da će još dugo, tako da možda sam ih snimio u poslednjem trenutku i to je to, nema više.